Ja sam oduševljen, mislim, emocije su još uvek ovako malo pomešane, znam da sam tamo, kako bi sve to izgledalo, ali ovde ima to posebnu draž i posebnu vrednost, i još jedno ovako veliko hvala mojoj dragoj supruzi, što je ne samo meni, nego svim mojim dragim prijateljima omogućila jedno ovako malo lepo veče, da se počestimo, da popijemo.